Drago mi je da danas posle 20 godina prvi put primamo jednovremeno više od 90 podoficira u Vojsku Srbije i to naročito ovde u ratno vazduhoplovstvo. Tih 90 mladih ljudi koji su se najvećim delom iz civilnog života, naravno neki kao profesionalni vojnici, odlučili da budu podoficiri koji će raditi u ratnom vazduhoplovstvu, to pre svega na održavanju savremenih sredstava i aviona i helikoptera, naravno i protivvazduhoplovnih sistema, pokazuje da postoji veliko interesovanje mladih ljudi za vojsku, postoji njihovo interesovanje da se uključe u savremene trendove i da naravno učestvuju u održavanju najsavremenije tehnike i opreme koje naša zemlja ima. Ovo će biti i dobar put, karijerni put za njih. Moći će da nauče mnoge stvari, moći će da se osposobe za rad na svetskom nivou, dakle nešto što ne postoji nigde drugde i što ne može da pruži niko drugi sem Vojske Srbije. A s druge strane, u našoj zemlji ovo je pokazatelj da se mladi ljudi opredeljuju da svoje karijere zasnuju u našoj vojsci, u Ministarstvu odbrane i da sve ono što smo radili na podizanju standarda, omogućavanju da oni dobiju stanove po beneficiranim uslovima i da naravno kvalitet rada, oprema, tehnika i uslovi rada budu na takvom nivou da oni požele da dođu baš kod nas. Ponosan sam na to što su u prethodnih 6 meseci sa uspehom završili ovaj kurs i danas sam u razgovoru sa njima čuo upravo ove motive. Vidi se da su izuzetno zadovoljni, da su motivisani i da ovi mladi ljudi hoće da budu deo svoje vojske i hoće da učestvuju u radu na i MIG-ovima 29 i, da kažem, Airbusovim helikopterima i na gazelama, Galebu G4, na svem onom čime naša vojska danas raspolaže. Takođe, oni se osposobljavaju i za rad na sredstvima koje ćemo koristiti u budućnosti, ali pre svega se vidi kod njih ta motivacija da uče, da osvajaju znanja svojih kolega koji su stariji i iskusniji i da time pomognu da piloti u svoj, da kažem, u završnoj fazi leta, jer poletanje i sletanje je završna faza leta, u tom prvom delu, održavanju, u, da kažem, tu brigu koju će pokazati za naše avione i helikoptere, da to bude ključni deo njihovog posla, da pomognu da vojska bude efikasna, da bude sposobna da odgovori na sve zadatke. Za mene je takođe važno i da napomenem da je u toku i još jedan konkurs za prijem u ratno vazduhoplovstvo, dakle, novih 102 podoficira i do kraja maja teče ovaj konkurs i zato hoću iskoristiti priliku da pozovem moje mlade ljude, sve mlade ljudi u Srbiji, jer imamo princip da sada zovemo i iz civilstva, dakle iz civilstva ljudi da mogu da uđu u sastav vojske, da iskoristimo ovu priliku, da ih pozovem da se prijave na naše konkurse, da dođu, da postanu deo naše vojske, ove velike porodice i najčvršćeg stuba odbrane naše zemlje.